Naš jedini dom, planeta Zemlja, je zatrovana, hronično bolesna i mora da se leči. Rešavanje problema zagađenja vazduha je pitanje opstanka, toga je svestan ceo svet. Užurbano i sa mnogo inovativnih rešenja privrede brojnih država usvajaju pravila cirkularne ekonomije, zelenih industrija i teže ka nultoj emisiji štetnih gasova. Uprkos tome što Srbija ima iste interese i potrebe, naši gradovi su često među najzagađenijim na svetu. Činjenica da se naši gradovi pojavljuju visoko na listama zagađenosti među svjetskima, naročito među evropskim gradovima, govori da radimo lošije od drugih ili da radimo stvari koje doprinose tom zagađenju. Znači, stvar je relativno jednostavna. Ako bismo emitovali manje količine zagađujućih materija, imali bismo bolji vazduh. Dakle, definitivno kao društvo zbir svih naših akcija, načine koji se grejemo, načine koji se vozimo, načine koji proizvodimo električnu energiju, načine koji proizvodimo čelik, cement, doprinosi tome da udišemo vazduh koji je svrstan među najlošije, pre svega na evropskom kontinentu. Nama je činjenica pobeg u period 90. i 2000. kada se svet u stvari ključno promenio, a mi smo bili u nekim svojim internim ratovima i problemima. Taj period je tehnološka revolucija i taj period je drastično promenio i životnu sredinu u svetu. Evropska agencija za životnu sredinu uradila analizu 332 evropska grada i poređala ih po srednjim godišnjim vrednostima suspendovanih čestica od 2,5 mikrona. Na 332. mestu se nalazi grad koji se zove Novi Sonč u Poljskoj sa godišnjom koncentracijom PM2.5 čestica od 27 mikrograma po metru kubnom. U Srbiji u toku istog perioda 9 gradova ima više koncentracije od posljednjeg na listi u Evropskoj uniji, 332. Dakle, mi bi zauzeli fantastična 333. do 342. valjda mesta sa koncentracijama. Nije bitna rang lista takozvanog zagađenosti gradova, problem je u nečinjenju. Problem je u tome što se ne radi na pravi način upravljanjem kvalitetom vazduha. To je prosto nešto što se odlaže, gdje smo srećni što visok nivo aerozagađenja u većini gradova je nešto što je podrazumeva se jer nije gore. To ne sme tako da bude, mora se, Bog zaštite zdravlje ljudi, raditi intenzivnije. Pa kada pominjemo aerozagađenje, to je nešto što nas prati već decenijama, a kao lekar naravno da ne mogu da budem nezabrinut za zdravlje, ne samo mojih najbližih nego i cele populacije, jer ja sam jednom rekao da je karcinom bolest modernog doba, a to podrazumeva između ostalog i uništavanje životne sredine, zagađenje i sve ono što to nosi. Tako da i porast karcinoma delom možemo objasniti aerozagađenjem, ne samo zagađenjem prirode sa hemijom, veštačkim đubrivima i svim onim što nosi moderno doba. Mi moramo da dišemo, trošimo kiseonik, kiseonik nam treba, mi svakako moramo da otvorimo prozor i da dozvolimo kiseoniku da uđe, međutim sa kiseonikom ući će i druge toksične supstance. Nama treba fizička aktivnost, nama treba sunce, nama treba boravak na polju. Godinama održavan ni ovakav visok nivo zagađenja govori da nema terapije, nema lečenja. Vazduh je bolesnik, njega ne lečimo kako treba. Vazduh koji okružuje našu planetu je prozračna smeša prirodnih gasova i sitnih čestica koje imaju stalan sastav i koje se nalaze u stabilnoj ravnoteži. Tu ravnotežu povremeno remete prirodni izvori, ali ono što je definitivno uništava potiče od čoveka. Prirodni izvori emisije zagađujućih materija u vazduhu su pre svega pustinjske prašine koje emituju čestice u velikim količinama, šumski požari, vulkanske erupcije, morski aerosol, mada o morskom aerosolu ne bi se moglo reći da je u pitanju zagađenje već komponente koje se emituju sa površine mora povoljno deluju na zdravlje. S druge strane, antropogeni izvori emisije kao što su rudarske industrije, metaloprerađivačke industrije, saobraćaj i sve te teške industrije, gumarske industrije, doprinose također zagađenju vazduha, ali u emisijama iz antropogenih izvora, pored čestica koje se emituju kao u prirodnim izvorima, emituju se i toksične supstance i čestice koje se emituju iz antropogenih izvora također sadrže toksične supstance, tako da su to dve različite vrste zagađenja. Znači, kada se ukloni zagađenje iz prirodnih izvora emisija, obično nestanu i svi nepovoljni efekti na zdravlje, dok zagađenje koje se emituje iz antropogenih izvora emisija dugoročno utiče na zdravlje. Zagađenje vazduha potiče od stacionarnih industrijskih postrojenja, ali to je ipak uglavnom, osim u nekim specijalnim akcidentnim slučajevima, kontrolisan nivo emisije. Potiče naravno od naših privatnih kuća ako ložimo bilo šta i potiče naravno od vozila. Međutim, potiče i od dva segmenta na koje vrlo malo vodimo računa. To jedne strane je otpad, velike deponije otpada, i postoji još jedan segment na koji nikada ne mislimo da je zagađivač vazduha, to je poljoprivreda, koja je vrlo značajan zagađivač vazduha i voda, i mi uvek govorimo kako volimo da imamo ozbiljnu poljoprivrednu zemlju, ne shvatajući da intenzivna poljoprivreda, znači ozbiljna poljoprivreda s prehrambenom industrijom, danas predstavlja najveći zagađivač voda na svetu. Naša energetika je zasnovana na lignitu, prljavom uglju, i 70% električne energije dobijamo iz tog uglja. Tako da smo konstantno izloženi emisijama štetnih materija iz termoelektrana, kojih imamo 6. One su uglavnom skoncentrisane u blizini Beograda, tako da je Beograd poprilično pod udarom zagađenja iz emisija termoelektrana. U poslednje vreme veliki broj prljavih industrija koje stižu na našu teritoriju, a tu se pre svega misli na Železaru, Smederevo, razne gumarske industrije, koje su na dominantnim pravcima vetra prema Beogradu, utiču na povećanje zagađenja vazduha u Beogradu. Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj predviđa da će do 2050. godine na svetskom nivou zagađenje spoljašnjeg vazduha biti najveći uzrok smrti povezanih sa ekološkim uslovima. Posebno su ugrožena deca i hronični bolesnici. Od zagađenja vazduha stradaju gotovo svi organi i sistemi organa, od respiratornog do kardiovaskularnog sistema. A zagađen vazduh klasifikovan je kao vodeći ekološki uslov za kancerogene bolesti. Ako govorimo o tome kako se dešava razvoj maligne bolesti zbog aerozagađenja i zagađenja vode i hrane, onda je potrebno znati malo o fiziologiji, ali to je vrlo jednostavno objasniti, jer mi udišemo čestice koje su vrlo sitne, a koliko su nam objasnili ljudi koji se time bave, onih PM10 i PM2.5 su najopasnije, zato što one nose različite hemijske supstance, na prvom mestu ugljovodonike, koji su jedan od najvažnijih kancerogena i izazivača karcinoma pluća na prvom mestu. I kada te čestice uđu u naš disajni sistem, uđu u one najsitnije delove pluća, alveole, one odatle prvo mogu tu da se zadrže, a mogu da uđu i u krvotok. Zadržavanjem na tom mestu u disajnim putevima one izazivaju različite hemijske reakcije koje dovode do razvoja malignih ćelija i na taj način dolazi do razvoja karcinoma. Te iste čestice iz vazduha mogu da uđu u vodu i da se na taj način prenesu i kada pijemo vodu koja može da bude zagađena. Srećom, naš vodovod dosta dobro to kontroliše i čisti vodu. Međutim, voda koja uđe u zemljište, ona ulazi u biljke, ulazi u hranu i na taj način mi to unosimo u svoj digestivni trakt. Tako da te hemijske supstance koje se nalaze u hrani, one su kancerogene i izazivaju najčešće karcinome želuca, debelog creva i jetre. Ako se slučajno desi da ta hemijska supstanca dođe u kontakt sa našom kožom i duže vremena bude, može da izazove i karcinom kože. Zvanično, u Srbiji posao monitoringa, prikupljanje podataka, beleženje i informisanje javnosti o kvalitetu vazduha obavlja Agencija za zaštitu životne sredine. Indeks kvaliteta vazduha prikazan je kroz 5 kategorija: odličan, dobar, prihvatljiv i jako zagađen. U Srbiji, kao i u čitavom razvijenom svetu, meri se pre svega automatskim stanicama gde se mere standardni parametri. To su sumpor dioksid, prizemni ozon, ugljen monoksid, suptilne čestice i to je ono, azoteucidi naravno, i to je ono što je postao normalno. Međutim, ti parametri koji se prate, govore, daju upravo jasnu sliku kako je nivo zagađenosti. Gde god se mere suptilne čestice PM10 i PM2.5, upravo se nalazi, taj grad ili naselje se nalazi u takozvanoj trećoj kategoriji gde je neophodno donositi mere za smanjenje aerozagađenja. Nažalost, mere se niti donose, niti je sprovode i uvek se ostaje u toj takozvanoj sivoj zoni, odnosno u lošoj situaciji kada je kvalitet vazduha u pitanju. Monitoring sistem gradskih zavoda za zaštitu zdravlja i monitoring sistem Agencije za zaštitu životne sredine Republike Srbije zasnovan je prvenstveno na praćenje ukupnih sadržaja čestica. Međutim, ti sistemi za praćenje kvaliteta vazduha ne obuhvataju hemijske analize tih čestica, a čestice iz antropogenih izvora emisije često mogu da sadrže velike količine i veliki broj toksičnih supstanci u sebi. Tako da mi nemamo baš podatak kakav vazduh dišemo, znači možemo samo da naslutimo, ali nemamo kvantitativnu ocenu kvaliteta vazduha, naročito što mnoge toksične supstance, pored čestica, se nalaze i u gasovitom stanju, a to se uopšte ne registruje. Podaci o kvalitetu vazduha koji se nalaze na različitim aplikacijama i sajtovima često su u nesuglasju i zato se s pravom pitamo kome da verujemo. Dakle, Agencija za zaštitu životne sredine primenjuje jedan indeks koji se zove Common Air Quality Index. Evropska agencija za životnu sredinu je predstavnica i glavna institucija Unije koje mi želimo da se pridružimo i zbog koje radimo većinu stvari u oblasti životne sredine, primenjuje nešto se zove Evropski indeks kvaliteta vazduha. Čak i te razlike između ta dva indeksa nisu toliko značajne. Značajno je sledeće. Po indeksu koji naša agencija primenjuje, najmanje zagađenje se zove low concentration. Dakle, niska koncentracija zagađivača. Kod nas se taj vazduh zove odličan. To je neverovatno. Dakle, ako mi neko objasni na koji način je preveo low concentration u odličan, trebamo mu dati Nobelovu nagradu. Ministarstvo zaštite životne sredine je problem kvaliteta vazduha izdvojilo kao jedan od prioriteta za rešavanje u okviru poslova unapređivanja stanja životne sredine u Srbiji. 2021. godine je država objavila javne konkurse za zamenu kotlova za pravna lica i ložišta u domaćinstvima, kako bi se ubrzao prelazak na ekološki prihvatljivije energente. Ipak, neke dobre odluke na papiru u realnosti se teško i sa velikim zakašnjenjem realizuju. Danas je teško svakome, naravno, kada radi plan da napravi projekat nekog postrojenja, a da predvidi mnogo napred. Užasno su brze promene. Izvesno je da sada već smo ušli u projekte od sumporavanja na termoelektranama i taj posao će biti završen. Smanjit ćemo emisije sumpornih azotnih oksida, što je za životnu sredinu u svakom slučaju dobro. Ono što međutim sve definitivno menja, a to je koncepcija u stvari celog privrednog razvoja. Vidite da odlazi u tu cirkularnu ekonomiju, vidite da odlazi u tu pametnu specijalizaciju. Srbija se ozbiljno usaglašava sa time, naravno malo kasni kao i u drugim stvarima, ali to je definitivno budućnost. Koliko god ta dva termina, smart specialization, odnosno pametna specijalizacija i cirkularna ekonomija zvuče onako imaginarno, prilično bezvezno i tako dalje, kao i klimatske promene i slično, definitivno je na onima koji donose odluke, onima koji prave strategije za budućnost da dobro prouče šta je sve to u pitanju i prema tome se vladaju dalje. Zagađenje koje dolazi, bilo da dolazi od poslovanja stranih ili domaćih kompanija, a ako prelazi granice propisane zakonom ili ako prelazi granice za koje znamo da ugrožava zdravlje građana, nije dopustivo. Uloga države je da obezbedi javno dobro. Dakle, na državi je sva odgovornost, bez obzira da li je kompanija strana ili domaća, država mora da omogući da kompanije poštuju zakonske norme i da obezbede da njihovi proizvodi ne utiču negativno na zdravlje građana i građanki Republike Srbije. Što se tiče intervencije u odnosu na poznate zagađivače, znamo da su neki od termoenergetskih postrojenja ugradile filtere. Vidjet ćemo kakve će to rezultate doneti. Sve lokalne samouprave i gradovi su dužni da ukoliko se nađu u trećoj kategoriji kvaliteta vazduha naprave lokalne akcione planove za smanjenje zagađenja vazduha. Koliko mi do danas vidimo rezultata tih akcionih planova baš i nema. Zašto je to tako? Možda treba potražiti u načinu realizacije tih planova. U Srbiji se vrlo često donose veoma dobri zakoni koji su u potpunosti transponovani zakoni Evropske unije, odnosno direktive Evropske unije. Međutim, kada dođemo do implementacije, ta implementacija se praktično svodi na dobru volju pojedinaca i entuzijazam pojedinih institucija i pojedinih grupa ljudi. Srbija ima zakone u oblasti zaštite životne sredine 40 godina. Znači, još u nekom prastarom sistemu, ajde da kažem, znači pra-Srbiji, tamo 70-ih i 80-ih godina postojali su propisi koji se odnose na kvalitet vazduha, pa životne sredine, pa pojedinih segmenata životne sredine, pogotovo posle 2000-ih godina. I oni možda malo nedostaje im nešto da budu kao evropski, negde su čak i strožiji od evropskog. To je sad neka sitna podešavanja. Ali uvek nam je falilo jedno, to je politička volja. Volja da ispoštujete zakone koje ste doneli. I to se ne odnosi samo na životnu sredinu. Pozitivan potez resornog ministarstva tokom prošle godine je započeto pošumljavanje na 420 hektara zemlje sa 150.000 sadnica i subvencionisanje kupovine automobila na električni pogon ili sa motorom sa unutrašnjim sagorevanjem. Prošle godine je doneti zakon o klimatskim promenama. Sa druge strane, koliko god bili ovi koraci bitni, ne možemo zanemariti činjenicu da se na usvajanje strategije za zaštitu vazduha još uvek čeka. Nedonošenje strategije zaštite vazduha je zaista bolno pitanje. 10-15 godina se bavimo ovom temom kvaliteta vazduha. Čini mi se da je zakonom još 2009. predviđeno da strategija bude doneta 2011. Strategija zaštite vazduha nam je važna da bismo mobilisali resurse koji su potrebni da unapredimo kvalitet vazduha i smanjimo zdravstvene rizike. Zašto se ne donosi? Mogu samo da spekulišem. Mislim da je prvo prioritet, tema bila niskog prioriteta. Javna politika u Republici Srbije i u mnogim drugim društvima se bavi samo gorućim pitanjima. Sada vidimo da je kvalitet vazduha zaista jeste goruće pitanje i u bukvalnom smislu. Dakle, zbog požara i zbog sagorevanja imamo loš kvalitet vazduha. To je bio, čini mi se, prvi razlog. S druge strane, i oni možda odgovorni ljudi koji se suoče sa ovim problemom verovatno se osjećaju nemoćnim, razumevajući kakvi su sve ljudski i finansijski resursi potrebni. Sve to mogu da budu samo spekulacije, da razmislimo zašto se ne dešava nešto što mora da se dogodi. Mi zaslužujemo čistiji vazduh, mi nismo prinuđeni da dišemo vazduh kakav dišemo. Mi možemo kao društvo da donošenjem strategije obezbedimo okvir u kome ćemo da pružimo građanima Srbije kvalitetniji vazduh i da smanjimo rizike po zdravlje koji su veliki sad. Strategija zaštite vazduha, znači, predviđena je i zakonom zaštite vazduha još od pre 10-11 godina. Kao i sve, naravno, za takva krupna dokumenta obično se angažuju, da kažem, evropski neki fondovi. Iz milion razloga cela ta procedura je kasnila, projekat je jako kasno počeo i u principu ono što, koliko ja znam, završetak strategije kvaliteta vazduha za Republiku Srbiju trebalo bi da bude gotovo uskoro i pretpostavljam da ćemo ga u narednih godinu dana i videti. Mislim, videti kao usvojen. Kada je reč o zagađenju vazduha, među merama koje je neophodno doneti, veoma je važno razdvojiti otklanjanje uzroka i lečenje posledica. Kome i čemu treba dati prednost? U trenutku kada je fokus na dugoročnim rešenjima na globalnom nivou, šta Srbija može da uradi? Znajući da već imamo antropogene izvore emisija koji nam kvare kvalitet vazduha, država mora ozbiljnije da pristupi tom problemu i ne može bez ikakve ozbiljne analize da uvodi nove zagađivače koji će drastično pogoršavati kvalitet vazduha. Mi smo od uvek imali neke industrije koje su proizvodile za naše potrebe, lokalne potrebe, za potrebe Jugoslavije, za potrebe Srbije. Međutim, sada stižu industrije koje proizvode za globalno tržište i shodno tome zagađuju. Dobri modeli iz sveta su promena načina funkcionisanja jednog društva. Ako pogledate gradove koji su proglašeni za najčistije gradove u Evropi, recimo, primjer radi Kopenhagen, tamo Više od 40% građana ujutru na posao ide biciklom. Potrebno je promeniti način funkcionisanja jednog društva. Potrebno je obezbediti jeftin gradski prevoz, potrebno je smanjiti emisije vozila, potrebno je također promeniti načine grejanja. U Srbiji je to jedan od značajnih problema u smislu kvaliteta vazduha. Potrebno je primeniti zakon i na one velike zagađivače koji su u državnom sistemu. Imate fantastične primere solarnih sistema, vetrogeneratora koji danas menjaju termoelektrane na ugalj i druga fosilna goriva. Znači, takvih primera ima na desetine i na stotine. Ali to ne znači da ako to postrojenje funkcioniše u Danskoj i treba da bude u Danskoj, ne znači da odgovara nama. Ne zbog svog tehničkog kvaliteta, nego je nama otpad drugačiji, poljoprivreda drugačija. Mi želimo neki drugačiji razvoj, želimo da se razvijemo u pravcu, poljoprivrede, turizma itd. Onda će nam se i svi drugi sektori prilagođavati tome. Nama treba ozbiljna strategija privrednog razvoja sa političkom voljom da je takvu sprovede. Nažalost, mi nemamo mnogo inženjera ekologije i oni su na neki način zapostavljeni, ali sigurno bi prvo moralo mnogo više da se uloži u, recimo, ispuštanje štetnih gasova od strane industrije, od strane toplana, da se smanji količina čađi, da se možda čak i ono što su radili Englezi uvede par-nepar, zabrana saobraćaja u centru. Tako da postoji mnogo načina da mi smanjimo. Svako od nas može na neki način malo da utiče na smanjenje zagađenja ako pređemo na neka goriva koja ne daju emisiju štetnih materija. Da idemo na struju, na plin, a ne na drvo, ugalj i tako dalje. Znači, svakako da postoje načini i morali bi više da se angažuju ljudi koji se time bave. Ekologija, ekonomija i politika jesu jedan paket. Politika je ljudska aktivnost koja je razvijena sa ciljem da zajednice opstanu, da se obezbedi opstanak ljudskih zajednica na kratak, na srednji i na dugi rok. Životna sredina i praćenje stanja životne sredine nam ukazuje kako nam taj posao ide. Dakle, nije svrha politike nekakva ezoterična svrha. Svrha politike je da obezbedi opstanak ljudske zajednice. U poslednje vreme mi želimo da taj opstanak bude povezan i sa izvesnim standardima kvaliteta, dakle, ljudskim pravima, lepotom pogleda, ali zdravstvena pitanja su pitanja opstanka. Dakle, politika, ekologija i ekonomija su neraskidivo povezane. Ekonomija nam služi da tu vezu sprovedemo, da kažem, na odgovarajući način. Ne uređuje se ova oblast nezavisno od svega drugoga. Znači, zaštita vazduha, zaštita životne sredine je paralelno, odnosno sastavni deo privrednog razvoja. Znači, dok ne uredite celokupnu zemlju, nema nikakve svrhe da uređujete samo kvalitet vazduha. Nemoguće je urediti kvalitet vazduha. Gde smo stali? Šta čekamo? Polovina od 324 evropske elektrane na ugalj je zatvorena ili se zatvara do 2030. Na Balkanu se nadamo zatvaranju tek 10-ak blokova u termoelektranama na ugalj u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Srbiji. Pandemija koronavirusa je usporila sve, osim klimatskih promjena i zagađenja. Glečeri se tope, bukte požari, nivo mora će do 2050. porasti kao za ceo vek, a sa lica zemlje svake sekunde zauvek nestaje deo flore i faune. A mi? Gde smo stali? I šta čekamo?